Naš je posao da pokušamo da objasnimo ljudima da njihova budućnost zavisi od njih, da smo bezbroj puta donosili pogrešne političke odluke, da smo skupo plaćali cenu pogrešnih političkih odluka. Nisam slučajno u Gračanici rekao gde, kao što vidite, ljudi su to odlično razumeli, da nam je potrebno zrno mudrosti mnogo više od zrna prkosa i mislim da je većina Srba na Kosovu i Metohiji to dobro razumela. I sa druge strane, imate još jednu činjenicu na koju želim da vam ukažem. Mi ćemo nesumnjivo formirati zajednicu srpskih opština, jer bio je pokušaj da određene liste ne dobiju veliku podršku naroda na Kosovu, da bi određeni albanski i neki drugi krugovi mogli da kažu da ne postoji šest opština koje bi formirale zajednicu srpskih opština. Sada vam sa sigurnošću mogu reći da će svakako to biti devet opština. Da li će biti i deseta, to je pitanje za narod koji tamo živi i oni donose odluku o tome. Narod neka glasa kako on misli i kako oni žele. Interesantni su mi kritičari koji nam drža lekcije o tome zašto smo sve krivi. A mislim, na dva ili tri mesta smo prebrojali njihove glasove i ukupno nisu dobili ni 30 glasova. A vidim da svaki dan nas kritikuju i drže nam pridike. Tamo gde smo mi dobili 5000 glasova, oni su dobili 24 glasa, ako se ne varam, tek toliko o tome za koga je narod.